Radio Televizija Srbije. Radio Beograd 2. Rekli su mi, gospodine, vi ste promašili temu. Pa ja sam onda promašio život. I ne znam šta će da budu sam. Kaže, ja ne mogu više te čuvam. Šta da ti radi, kaže. Snađi se kako znaš. Mi smo kao u kafesu. Za nas to je najmrtvo. To je mrtvo za nas. Naročito. Ja bih želala neko da me usvoji. Da bih želala. Govori da bih te video. Program dokumentarnog zvuka. Razgovor u tišini. Ja se zovem Marija Nikolić, iz Beograda sam. Ja sam slikarka. Završila sam Fakultet likovnih umetnosti 2011. godine. Bavim se raznim stvarima. Znači, najpre slikarstvom, a uz to sam i instruktor joge. Slikarstvo je nešto što čini moj život i nešto što mene podsjeća na sam život. Za razliku od joge, koja je veoma jasna jedna disciplina koja, sa kojom se zna kako počinješ, kako je završavaš, jasne su stvari, možeš ti da proživiš šta hoćeš, ali sve je opet tu nekako jasno. To je disciplina. Slikarstvo je sam život, znači to je neko projektovanje ili materializacija naših mojih lično doživljaja. Znači kako ja udišem ovaj svet, tako ga izdišem na tu sliku upravo. Mogu sebe da prepoznajem preko svojih slika, mogu da preko svog načina rada ili mojih ishoda, preko mojih slika mogu da vidim šta se sa mnom događa, kako je moj odnos prema svetu. Tu je jedna velika borba, to je kao i sam život negde. Znači, iz druge strane, ne znaš kuda će da te odvede. Dok ja stvaram, tačnije, znači ne znam kuda će to da ode. I to je možda ideja koja je najduže opstala kod mene, jeste ta ljubav prema stvaranju, prema likovnosti, prema mogućnosti, jer to je stvarno nešto, moje najlepše iskustvo jeste upravo to, taj proces stvaranja. Joga je jedna fenomenalna disciplina koja se bavi osvešćivanjem na prvom mestu, znači tela, senzacija unutar tela, koja razvija svest u disanju, koja razvija svest, znači, o organima. I to je disciplina koja naravno ima određena pravila, znači postoje pravila. Za razliku od slikarstva, gde se pravila neka stvaraju, menjaju, ruše. Joga je onako jedan put. Po meni jedan put ponavljanje, sada ima milijardu vrste joge i milijardu nekih učenja. Ono što sam ja prihvatila, imala sam tu sreću da sam odmah otišla kod jednog sjajnog učitelja, Dragana Lončara, on je ovde poznat. I on je jedan stabilan čovek koji onako ne priča previše,
ali koji kad kaže ima nekako šta da kaže. Veoma je pročišćen u svom tom prenošenju znanja i on je otkrio tu neku, odnosno napravio tu svoju neku metodu, taj sistem vežbanja asana, odnosno yoga položaja, koju sam ja potpuno prihvatila. I kod mene je tu sad sve stvar ponavljanja. Znači ponavljanje, beskrajno jedno ponavljanje. I to je jedno od retkih ponavljanja koje ja potpuno prihvatam i koje me apsolutno ne stvaraju mi nikakvu dosadu. Evo meni lično zašto znači yoga. Znači mi da posvetim vreme sebi, meni je samoća jako važna u životu. Znači važno mi je neki deo dana gde sam potpuno u tišini, ali gde postoji sistem komunikacije sa tom tišinom. Ja bih rekla da je to yoga u stvari. Je to sistem komuniciranja sa tišinom. Jer ovako, kada bi samo seli, sat vremena sedeli, razmišljali bi o nekim stvarima. Znači, razmišljali, pa bi misao je nevjerojatno elastična. Znači, stalno se bacaka, batrga. E, sada yoga, znači, taj sistem. Znači, tačno postoje metode kako da ja pažnju, fokus, energiju usmerim na određene stvari koje su vrlo jednostavne. Znači, dah, kontakt su za okože i vazduh. I tako, mislim, tehnika jedna koja mi daje to da nakon tih 2 sata vežbanja se energiziram, resetujem. Prosto da nismo toliko pod tim uticajem na, ne znam, interneta, na primjer, veliki je protok informacija na dnevnom nivou. Ja ne znam, ovaj, svaka čast kako, mislim, mi smo neverovatna ovaj, jedna vrsta koja je tako prilagođava na neke stvari. Koliko ljudi su naviknuti dnevno da toliko informacija provedu kroz svoj mozak, meni je to neverovatno. Dobro je, sada ima, i to sad jedna stvar gde ovaj, zavisi koliko neko ozbiljno nešto shvata. Ja jako ozbiljno shvatam stvari, jako ozbiljno. I onda sada bolje mi je da se bavim jogom, jer onda ozbiljno doživim sve to. Ja sam hipersenzitivna, ozbiljno, intenzivno imam te doživlje. A ovaj, neko ko, na primjer, nema, njemu prije u stvari da se zapljuskuje tim informacijama i da one stalno... Ne znam, meni informacija ima težinu neku. Ja nikako ne volim da čujem nešto gde ja osjećam sobstvenu nemoć. Naprimjer, neke ružne stvari se dešavaju preko medija. Uglavnom su tako neke stvari teške, negativne. I ja sedim, naprimjer, kod kuće i kao ne mogu ništa da uradim. I to mirenje onda sa tim je još gore. Jer onda kad se to ponovi 10-20 puta... Onda sam ja kao, pa dobro, kao, neka nepravda, mislim kad je neka stvarno nepravda. Mislim, dešavale su se ranije isto te stvari, samo prosto nisu dolazile te slike, sad se te slike stvaraju preko. Znači, postoji kontakt sa tim što se sada dešava u ovom trenutku. Znači, ja primam sve te informacije i ovako i onako, samo što se sad fokusiram na njih. I kada se to redovno vežba, kada se dosta vežba, onda ja, na primjer, tačno znam koji deo tela reaguje. Znači, nije više sve, nego sada reaguje određene stvari. Tačno znam šta se dešava u mom organizmu. Znači, ako sam uznemirena, ako mi nešto ne prija, prosto dobijam informacije šta ja mogu sad da radim. Više nisam u toj nekoj nesvesti. E sad, sve ima svoju neku žrtvu. Ja vežbam to baš onako
znači 10 godina jedno te isto vežbam svaki dan. Tu nema pitanja, to je onako kao vojnik neki, tu ne postoji pitanje kao sada mi se ne vežba ili kao da loš mi je dan ili nešto mi ne odgovara, nema to, znači se podrazumeva. Tako da sve to ima svoju neku žrtvu. E sad ima sad nekih sistema, koliko sam videla, čula, sad je baš onako izašlo je nekako u javnost, da kažem, ovaj, kao misli, kakvi su ti misli, takav ti je život, mislim, to za to znamo apsolutno, od uvek je, ali, možda kao misli pozitivno, misli kako će to, vidi tu situaciju. E, to je sad meni neki onako drugačiji sistem, prosto imam neku rezervu prema tom sistemu, jer u jogi je, znači, postoji ta neka, znači, stalno si tu, znači, taj trenutak ti govori to. Ali ovo nekako zaviranje u budućnost. Znači ti odeš negde ispred. To mi nekakva suprotna logika. Kao. Ne možeš, ne znam baš koliko može priroda se ukroti na taj način. Godine sam dobila stipendiju pod pokroviteljstvom vlade Indije, znači u okviru ITEC programa. Dobila sam jednomesečno školovanje u Bengaluru na Svijasa Yoga univerzitetu i tamo sam učila taj njihov sistem. Dobro, dobila sam sertifikat yoga instruktor. Ono što je meni bilo tamo veoma interesantno je nešto što je opet neko lično iskustvo. Znači, to mi je dragocenije bilo od bilo kakve diplome ili bilo čega. Nisam ja imala neka sad očekivanja tamo. I obično kada putujem ili moj odnos prema životu jeste neka, kao vidjet ćemo što će da bude. Ne, nisam imala neko predoduševljenje. A ja sam se oduševila na kraju. Priča u Indiji mene jeste nadogradila, ali ja sam negde znala već šta meni treba, šta mi ne treba. Šta mogu da prihvatim, šta je korisno, a šta je neka ono, jer oni površniji su oni negde u odnosu na ovaj naš ovde sistem koji sam ja učila. Znači negde su onako, lako ćemo sve, ali realno kada pogledamo njihova klima je drugačija. Znači oni, njima je toplo stalno, mislim. Drugo, fleksibilniji su mentalno, duhovno, takva im je kultura. Mislim, oni žive dosta siromašno, ali kod njih nema tuge. Nema tuge. Znači, ja nisam videla tu kao kod nas, koja je ono, na svakom koraku prisutna. Ili ta srdžba neka naša. Znači, uglavnom, nekako kod nas, mislim da to, da nam je negde srce oštećeno, onako, dosta s... gubitnički, ne znam kako da kažem, žao mi je što to moram da kažem, ali negde je u našem narodu stalno se izazivaju neka osjećanja, a stvari se ne rešavaju, dosta živimo negde u prošlosti i borimo se sa, a ne rešavamo, ne znam. Ne kažem da je sad u Indiji bolje, ali prosto ono što sam primetila jeste da oni onako su drugo fizički, mladolike koji izgledaju, fleksibilni su. I zato ono, joga kod njih, to sve lako. Oni se samo tamo nešto izvijaju. Prirodno rade zbog toga. E, sad, i to je jako važna stvar u životu. Po meni, uvijek ta namera neka. Zašto namera? Kod nas, ja ne znam, ja imam utisak da ljudi imaju neke probleme i da, u stvari, hoće jogu da im ona reši probleme. Ja ne mislim da joga može da reši probleme. Može da pomogne, da se ojača telo, da se čovjek osjeća bolje, da se osjeća bolje, ali opet vremenom će uvek da se vraćaju ti neki problemi. Mislim, ali da ne pričamo o tom razlogu, uvek je on, ima neku cenu, ne znam, ja tako mislim da ima cenu i zato sam i ono malo pre što sam pričala o tim vizualizacijama, to kao te kao pozitivne neke stvari. To, nisam ja sigurna koliko su to negde pametne stvari, prosto.
Zato što je to kao neki beg, kao neki, ne može da se prosto povrne. E sad oni, kažem, tamo imaju neku filozofiju gde ne žive lako, ali prosto na njima se to ne vidi. Fizički se ne vidi. Sad kad kažemo ne vidi, palo mi je na pamet koliko kod nas u zemlji, ne znam, možda i u nekim drugim zemljama, kako se ljudi ovde trude da da pokažu da su srećni, koliko se trude da to spolja izgleda, da nemaju probleme, a otkrivaju ih da imaju. E, sad u Indiji se isto ne vidi, znači spolja se ne vidi, ali je drugačije, zato što nekako iznutra to izlazi. Jer kod nas se nekako to spolja, znači kao šminka, stvari koje su skupocene, kao, ja ovde često čujem reč karijera, karijera, karijera. Meni je taj, posebno mi u posljednje vreme, toliko mi je izanđao taj, kad kažem karijera, ne mislim na ljude koji imaju karijeru, nego koji žele karijeru. Zato što se svet, velike su klimatske promene, znači stvarno je pitanje ono, dokle ćemo nekako da doguramo, znači treba da se bacimo na tu ekologiju, da ne znam, da brinemo, da ono, tu nema više razmišljenja kao ja ću sada nešto, nego nekako to udruživanje, ja mislim da je presudno, i ta neka ćutnja u smislu da radiš stvari koje ti misliš da treba, mislim najviše na te neke humane stvari. Ako ja radim nešto humano i ako to namećem drugima, ja u stvari nosim u sebi neku količinu agresije. Jer ja hoću da, jer ja mrzim te ljude prosto što, eto, oni isto to ne rade. S obzirom na to da imam sada 33 godine, znači to su već neke godine gde ja mogu da sagledam neke stvari, znači neku, kao neku knjigu kada pročitaš, pa ona, ta knjiga ima neke delove. Sad ja neke delove već imam, znaš, ono, kada sam bila dete, sve sam drugima pripisivala. Znači, sad je to neka moja odgovornost, celo to sećanje. To je neka moja priča i sada već mogu da sagledam koja je ova faza. Znači sad nekako, sad tu ima dosta veze s tim što se ja bavim jogom. Znači, prosto moja čula su prilično, osvešćena su mi čula, dosta su svesna prosto jer ih vežbam ih svaki dan. I onda u odnosu na to dolazim do toga, takva mi je životna faza, šta je meni potrebno. Ne radi se više ni o tome ni šta ja mogu. Da, ne šta ja mogu, nego šta je meni potrebno. I koje su moje akcije u odnosu na to. Ali bilo je interesantno, jeste to da, pošto sam jako, baš sam onako loše spavala posle dve godine. U stvari nisam imala košmare, to nisu već snovi, nego budile su me neke jako nagle, jasne, bukvalne misli, koje su imale veze sa nekakvim nerazrešenim segmentima života. I to se meni tako, jedno godinu dana mi se dešavalo, i onda sam otišla kod jednog čoveka, on je psihijatar inače, Nikola se zove, on se bavi analizom snova i držite grupne terapije. I ja sam otišla na jedno, ne znam, možda 5-6 seansi. Iz nekog razloga nisam mogla da nastavim, ali to je bilo stvarno fenomenalno iskustvo, jer taj čovjek je zaista jako, jako dobar analitičar. I naravno, to je sad meni otvorilo neko novo polje da ja prosto dovodim sebe u vezu sa tim snovima. Ono što je to meni pomoglo jeste da ja od tog momenta kad sam krenula to da radim, da pričam o tim, da se prisjećam tih snova, jer on bukvalno kada ti pričaš, kada pripričavaš svoj san, on te stalno ispituje, znači stalno gde je, šta ti je s desne strane, znači bukvalno produbljuje ti to sećanje. Bilo je zanimljivo da sam ja u tom trenutku zaista prestala da imam ta buđenja noćna koje su se, na primjer, dešavala tako u 4 sata. Svaki put u isto vreme.
Međutim, kad sam prestala da idem na to, to je počelo da mi se vraća. E sad, ima isto tu jedna zanimljiva stvar, što sam ja to uvek mogla da rešavam tom jogom budnog sanjanja. To se zove yoga nidra, znači jedna relaksacija tela i to je nešto zaista što je moglo da me odvede u san. Međutim, ja sam htela da se, ja sam izabrala taj put neke borbe. Prosto mene je zanimalo zašto se to meni dešava, zašto. Ne znam, neki inat se probudi u meni. Trebalo je puno vremena, mislim, da se to nekako, posle to nastavljalo da se dešava prosto ti neki neprijatnosti te neke, ali ja sam počela intenzivno da razmišljam o svemu tome, naravno i o tome šta mi snovi donose, šta mi govore. Znači, verovatno su neki delovi mene, duboko mene, želeli nešto. Želeli su nekakvu promenu, jednu onako ozbiljnu promenu, a ja prosto sam živela svojim nekim idealima, ubeđenjima koji su mi odgovarali u tom trenutku. I ja mislim da su snovi upravo pokazali, to su bili ti prvi okidači tih nekih unutrašnjih, najdubljih delova mene, da treba da dođe do nekakve promene. Onda su upravo te noći neprijatne mene i nadovodile da se pitam, aha, šta je to meni neprijatno, da odem da produbim svoje znanje, to, da razumem te simbole. Kada se to dogodi milion puta, onda shvatiš u stvari da ti možeš da uradiš neke stvari, ali to je neka moja lično neko iskustvo prosto. Ja sam uvek želela da drugi budu srećni, da zadovoljim nekako tuđe potrebe i da često zarad toga svoje, da navikavam druge ljude u stvari na jedno određeno stanje pozitivnosti i nekog mog, moje želje. Znači da, uvek sam želela da kad ljudi dođu u kontakt sa mnom da nekako budu srećni i da osjećaju nekakvu slobodu, da je dobiju pored mene. Međutim, nije sad uopšte ni važno ni da li ne prijaju meni ljudi, ni da li mi prijaju, nego prosto da navike ne trebaju da postoje nekako po meni. Znači, nije mi se dopalo to što sam bila rob svojih navika, što sam drugima stvarala navike, ja sam i tim svoj. E sad, ova stvar koju tražim posljednjih par godina jeste ta neka, jesu te neke granice, jesu ta neka struktura, jesu ta neka moja svrha koja se apsolutno nema veze sa ostalim ljudima. Naravno da ima, ali u suštini nema. Znači, mislim, ja sad imam neku asocijaciju, ne znam koliko ona može da se, koliko je povezana sa ovom pričom, ali to je kao kada nešto uradiš što je jako humano, ali uradiš zato što želiš to da uradiš i zato što te to ispunjava, ne radiš to da bi drugima ispričao ili da bi bio ponosan nekako zbog toga, nego zato što je to tvoja neka potreba. To su te neke stvari koje se radi u tišini, koje prosto ti sam za sebe obavljaš zbog samog sebe, zbog osjećaja nekakve svrhe i to. Do saznanja dolazim kada počinje da mi se ruši život, naravno. Kad počinje da mi se urušava sve ono što sam do tada mislila. I sam ja pravila jednu scenu, i ja sam bila glavni zabavljač. Ja sam mislila da će ta moja igra da uspe, ta igra zabave. Znači, meni jako bila bitna ta neka afektivna stanja. Da se stalno taj neki nivo ljubavi ili ne znam ni ja energije, da to stalno nekako vri, da se stalno događa, da stalno postoje ta neka razmena nekih osjećanja. Što znači da sada pričam i o ljudima, naravno ne pričam, nego pričam o nekim odnosima. I onda je to došlo prosto do jednog trenutka gdje je to sve krenulo da se urušava, bukvalno sve. Znači, ali poenta što je ideja krenula da se urušava, nije važno što su, nego ideja, vera u sve to je. E, i onda kad to krene, kad se to, ili bilo kome, svakome se nešto uruši, neka ideja, nešto za što je, u što je najviše verovao, i onda kada se krene odatle, ja pretpostavljam da onda čovjek vidi verovatno te neke, koje su te granice života u stvari, granice neke realnosti.
sve te ljubavi velike koje sam ja preživjela nekad, koje su mnogo, mnogo intenzivnije nego ove sada. Znači ja sam sad u nekoj fazi koja je stvarno onako, do nekada je sjajna. Znači, nisam ni srećna, nisam ni nesrećna. Baš sam onako neka... I to je isto i jedno interesantno stanje, jer gdje ti je sreća, tu ti je i neko nezadovoljstvo. Znači uvek te stvari variraju. A ovako kada si negdje, onda samo nekako gledaš, svedočiš, znaš kada počneš, kada završiš. Ja sam s tim ranije imala problema. Znači započnem, ali kao ne znam kako da završim za to. Ne sad nekako tu postoje, postoji jedno strpljenje, postoji jedna... Onako, polako, ide se, idem, tabam stazu, znači, interesantno je veoma. Ali, znači, sve te moje ljubavi iz prošlosti, koje su bile jako intenzivne u odnosu na ovo sada, neverovatno, sve te ljubavi su bile moje, to su moje osjećanja bila. Iako sam ja dugo, veoma dugo mislila da to isključivo ima veze sa nekim drugim. Sa drugom osobom, idejom, sa ne znam ja, sa nečim što je spolja, u stvari, to hoću da kažem. Ali, ali ne, to je ovde, znači tu je, sa mnom je. Interesantno je to, zato što sada to saznanje meni daje da ja, neki dodatni mir mi daje, znači, nemam potrebu ja sad to, sad je drugačija faza u životu, znači, nema potrebe da ja sad... jer kažem, dugo sam imala krizu tog intenziteta, jer ja sam samo željela da živim, da konstantno moj život bude onako pun, srećan. Međutim, saznanje da je ta sreća bila moja, da je ona prosto je tamo u nekoj prošlosti, ali ovdje tu je sa mnom, daje mi drugačiji odnos prema... Prosto, ok, sada je drugačije, idemo dalje. I šta je isto zanimljivo, jako zanimljivo, jeste da mi to meni odredilo, sredilo odnos prema smrti. Znači, moj odnos prema smrti je potpuno drugačiji, prihvatljiv. Jer to mi se isto desilo, eto, u posljednje dve godine. Kada nastupa, eto, ova druga neka faza. Jeste da mi je jedna baka umrla, koju sam mnogo voljela. Ona je odbolela od Alzheimerove bolesti i između nas se u to posljednje vrijeme promijenila komunikacija. I to je baka koja je mene baš onako voljela, radovala mi se. Imala sam iskustvo ljubavi. Kad je ta baka umrla, ja sam tako doživjela jedno oslobođenje. Znači ja sam tamo stajala i nikakvu tugu nisam osjetila. Samo su mi navirala ta lepa sećanje i to ispunjenje te svrhe. U smislu da dale smo, ona je meni dala, nije me uslovljavala ničim. Ja sam nju isto davala, ali opet s druge strane nije ni ona meni puno tražila da bi ja imala taj osjećaj da koliko sam ja nju je dala. Ja znam da sam ja nju voljela i to je to. I ona je otišla, znači i... Ja i dan danas mogu nju da prizovem. I to sad naravno, ovo ima veze sa onom malo pre pričom. Znači ta neka osjećanja koja su bila nekada sa nekim ljudima kojih nema više, sad mogu da ih prizovem i da nemam problem sa njima. Sada jeste, to su malo drugačije stvari. Ovo je baka u pitanju. Ovo je sada malo pre što sam pričala, to je neka moja borba. Znači moje prolaženje kroz život, moje neka iskustva. A ovo drugo je baka. I upravo mislim da tu velika moć tih ljudi, tih generacija, znači koji nešto prenose, koji nešto daju, koji poklanjaju stvari na neki način. To je meni nevjerovatno jedno veliko bogatstvo, najveće bogatstvo, jer se tako duh nekakav prenosi. Ton majstor Nenad Đorđević, autor Milena Radić.